Evo ga ljudi more. Ja ću prvo da malo prilegnem. I ja ću. Ja se idem malo bočnik. Mile, bolan, vidite oni Čeha. Nekad smo za njih mi bili face, bolan, a sad oni ovdje dolaze s gliserima i čudma. Jesmo propali rođače. Haj sve to, bolan, ne smetaju meni ni pare ni gliseri. Nego, bolan, nekad su Čehnje ovdje dolazile zbog nas. A sad i one dolaze zbog Čeha. Jebi ga rođače. A gde on to nastaje? Eno ga tamo lijevo. Ante, kakva je voda? Mokra i pomalo slana. Šem se vidi bre onu. Što bre ona plavuša nosi vrata od auta na plažu? A valjda nam može otvorit prozor ako je bude vruće. Aj, bem ti, uvatija me grč, tamo zamal se nisam utopio. A bre, pa trebali su staviti znakove da ima grčeva vode. Ma nije to, aj dobro, nije bitno stvar. Eno tamo Severine, ba, moj pita za sliku. Sivi, izvini ako smetam ono, ali ako može samo jedna slika, znaš, eto za uspomenu onako da imamo i to. A dobro, može. Super, najbolja si majkim. Slušaj, evo te aparat, samo sačekaj da se mi namjestimo ovamo, da nam bude more iza pa nas uskaje. Kaj ne bom iznajmil koji dušek ili nešto, pa da možemo tamo fino ploviti i uživati. Ma šta će nam dušek, bolan, hajte za mnom. Jel bre, a šta ćemo ako nam pukne ova guma ili nešto? Ma neće, bolan, ja sam se ko mali stalno vozao niz rijeku na ovo. Nema jače gume na svijetu od unutarnje od Golfa 2C. Rođače, da se još samo namazat kremom pa da pocrnimo. Ma kakva krema, bolan. Čuj, ovo ti malo ljudi zna, a može se namazat margarinom. Pocrniš ko uštipak, bolan. Ej, sad sam se sitija da sam gladan. Ti onaj burek što je sponija. Nije ti ono za jest. Pa za kaj si ga onda ponija? Ovako, bolan. Kontam, oni poslali burek u svemir. Što mi ne poslali prvi burek na dno mora? Zamisli, bolan, to za neki par hiljada ovako godina, ono neki vanzemaljci dođu i nađu taj burek. Nema ljudi, nema ničeg, ali burek ostao, bolan. A kaj ga ne bom pojela ribe čim ga staviš u vodu? Nek samo probaju. Rekao sam ja šefiki da baci otrova za ribe. Kako ćeš sići na dno mora, bre? Joj, moram vam sve crtat. Haj za mnom. Evo, vi samo držite ovo crijevo da ja mogu disat i ako počnem trzat vi me izvucite. Stani bre, pa crevo puno ulja, bre, ubićeš se. Ma neću, bolan, ja tu njeg sipam jestivo ulje. Ajde, nemamo još dugo tamo da ostavimo burek, valja krenut nazad. Eto bre, bili smo i na moru. Ajmo, vrijeme da se vratimo. Pamtit će nas po bureku. Kapitane, niješ vjerovat kapitane. Reci Srajlić, šta je bilo? Druže kapitane, mislim da smo ispunili misiju. Našli smo burek. Evo ga kapitane. Daj vam da probam. Dobar. Jebote, otrovan.